Zadnje što imam od videa je se koruptiralo. Pa, šta sam htio da kajem je, napravio sam ovu, nazvu ga WW60 i prefarbu ga. Pa idemo sad ovu pakirat, ne znam da ćemo moći stati. Ali eto, može. Evo nas. Znači ovako tu izgleda unutra. Ovo je odlično, ovo moram napraviti. Šta stalno ovdje ima ovo? Aha. Znači plastilin od je rubi. To je lagano navrat. A rubi isto imam. To imam čekaj, znači napravit ću to. I ovo pa ću vam pridati. Znači nadoradit ću to, a sad mora da iđe koliko ono 500 metara. Znači otprilike je malo manje nego što mora da ide Golf dvojka. Mislim, Golf dvojka mora 200. Premjenamo sam sad se zove V12. V12 ide 1700. Pa ćemo sad to sve na mjesto naći. Jer neka familija može biti previše dosadna. Šta mi još treba, sad sam zaboravio. Znači treba mi 3 rubija, jel da? 3, ja imam jedan, ok, plastilin lingot, da treba napraviti. Pa nemam litijuma. Dva. Ako treba 3, ima da se ubijem. Čekaj, sad ćemo vidjeti. 2, tamo. Super. Sad trebam sam naći samo onaj titanijum što sam imao. Jebo mater, pa imao sam titanijuma. 212 mašina i onda tamo 60 Wolf. Čekaj, no pa da parkiram ovaj Golf. Šta ima? Sorry. Spawn nearby field. Možda zašto sam htio izaći, možda ne znam. A da može biti ovdje isto. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Fali još jedan. Samo jedan, bilo gdje. Nema. Ja što napravit ću jedan ovaj. Treba mi 2, 3 pa. Napravit ću za se 2. Evo jedan. Farming alien plants is a proven survival strategy. Craig McGill survived 47 months on a healthy, raw salad of live tree roaches and stagweed. Jebo mater, šta je taj evo? Okej. Ajde ti sam otvorio. Imam, negdje sam imao dželsekova. I deep šumova, imao sam i kukuceta, znači. Ne mislim da znam gdje su.
Gdje smali? Mirko. Šta je ono? Gary Fish. New creature discovered. Mislim, Gary, sa športa rana. Moja baja, vidi se, tuđe. To je treba napraviti. Sad po satočni. Šta si ti? A, dobro. Izgledao smo drugačije. Use planter. Ovo poredat fino. I sad... Čekaj. Ovo još jedno. Eto ga, sad ćemo to da sadi. Šta mi sad treba? Da tebi speći. It is common for those accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass. Remember that humans survived this way for millennia. You can too. Naravno da ja mogu, nemoj ti meni srat ovdje da ti jebem mamu. Šta sam ono vidio nešto bilo? Ubegi. Mogu ja naći i ovo da pojedem i ovo i da se još vode napijem. Ali nemam onaj vateronu mašinu jebo je on. Ako je napravim pojedem i struju. Treba napraviti onaj nuklearni kurac. Ali ga ne mogu niđe... Ja, ovo sranje. Nuklear reaktor. Ovo sad imam, ne valja. Ovo pojede struje. Jedino još ovo, ali ne valja to, ne treba. Solar panel, ne treba biti taj štir pompom. Šta boli kurac za to? Powers, habitat, ja dobro. Tamo je već dva. Jo, jes narastu. Dobro jesi ti narastu, druž moj. Hoš još da rastiš? Još da te pustim. Jebote, Iru da te jebu, pa štaš ti sad tuda? Znači. Ti iz dobar, ali nis dobar, znači. Bigi tut mora da kažem. Znaš šta, čekaj, da ja vidim nešto. Unlock. Nuklear reaktor. Neće. Kako se uopće zove, čekaj. Znam da je bilo nešto tako, kako se zove, reaktor, ja. Jebik, ma koga jebi, tražit ću. Onaj... Evo pa imam puni baterija u sebe. Klavo. Sad nam tražiti. Ajma sada izvučem V12, znači neće nikad više da svozu. Systems online. Nešto gošćemo i ovo svjetlo, zašto ne? Jel tu gašena mašina? Jes, dobro. A marš! Ono se pomakiti. Op, nešto sam ja naišao.
Mislim da je ovo dobro sam. Čekaj da gasi mašin, da ne troši goriva. To budi kurac više. Evo se. Marija Bajo vidiš. Oh, Peki, to moćno izgleda. Šta ima? Gledaj kako moćna izgleda, jebote. Gdje ćemo sad mi tražiti taj titanijum? Jednog dana ima da ono izgine i neće vegi brže. Dobro, i ako pukneš... Daj mi titaniju. Nice. Vidi, ovo je 4 titanijuma, samo ovo leži ovako. Ovdje sam prolazio 1000 puta, ali nikad se nisam zapitao otkud ovi kurće kontaž. Koper, ma mora i to hvala. Ali odakle došli oni? Čekaj, vidi još titanijuma. To je 8, još ono 1, 9, a već ima više 10. Evo 10, tamo. A daj pa nisi dobro. Zagličalo. Sad ćemo pokazati kako se to radi, Peki. Begi malo strašno, ali eto. Što vidi se nešto svjetlo. Pa će svjetlo reći. Dobro, sad ću ga gasiti, nakon neće biti unutra. Ali onaj, kad budem išao, na primjer, tamo, ne znam zašto bi išao. Tamo neću više da idem. Ili tamo isto dobro moram ići. Moram da nađem facegate-ove. To bude stvar za teleportaciju. Sad znači... Jel imam ja dosta rubija? Šta ima? Ovo je prazan. Znači... I gdje da ja sad idem po rubi? Idem u Blood Kelp. Znači dok ja otiđem do Blood Kelpa i dok ja nađem tog rubija, evo ga, Cyclops Ortiz. Plastik mi treba. To možno put nađe i litijuma. To mi ne treba. To mi treba isto. Tražit još stvari okolo. Ja ću na brzaka, neću ići sa njim, neću ići sa cijelom stvari ovdje. Preveliko još ja to još nisam tolike volje. Mora i ovako. Ali onda ugasiš kad želiš. Ajmo se. Dobro već. CTO, GCTO, U.
Nuda. Uf. Spuca se. Ko ne nađe neđe vode. Au, Begi hoće li kad završi svojim vožnjama tamo jebote. Viđaj ono. Samo leži ovako ovdje. Bioreaktor, to već ima. Aha, da sam ga već. Joj, ali mi se ne da nuda. Ono da zapravo nije toliki problem. O, Begi, sad idemo duboko. Moonpool fragment. 2 fragmenta, samo ovako ovdje stoji. Šta je ono? Izgleda ko govno. Ovi koper. Jo, Begi vidi ovaj kurac. Mislim, dobro je da se ima ako pokvari tu kontaž. Cyclops, dođi fragment, ajde. Ima još jedan iće. Sve kako stoji samo ovdje, ko da ga... Nema još ništa. Šta je ovo? Travulja. Propulsion gun, material. Canon, eto. Isti kurac. Au. Begi. A inače idem skroz vam dole zato što ima rubija koliko cvijeta znači. Ja zaboravi na to. I znaš koliko sam... Ne. A ne viđaj. Što se vrti naokolo. Sad će jedan da me napadne Begi. Ili ćeš biti opet, a mislio sam da ću me. Ću propast opet. Šta si ti? Visi neka gore. Neka tam gore. Ono crab squid. Barem sam ovo ime naučio. Vidi ono. Šta me gura?
ti guraš? Vidi, uj, to grizi. Vidi ga ba. Pa zar ne trebaš ti biti tamo gdje su one kugle i one lopte? Znači nije kugle, lopta i stup. Zašto ti ba uđi? Se zakačio za mene ili šta već? Čujem zvuk. Ovo zna lijepo izgleda samo. Ponekad i ne znam. Seek fluid intake immediately. Nestanem struje. Nestane struje ovo, a nije. Šta je to bilo? Ovo me najviše straši. Mislim. Ne baš ovo. Eto ti ga sad. Znači, dobro, može se reći po šuku. Sad, koji je ti sreće, nesreće u njegu? Oh, kako cool zvuči. To. Želim njega da roknijem. Ajde ba. Znači, nakrkaj se ovoga. Čekaj. Ajde još. Sad. Nećeš mene. Eno ga umro. Dobar. Zlato mi ne treba. Begi. Da ja nisam našao na ulaz za Lost River. Možda. Ovo znači da jesam. Uranite. To mačko, to je dobro za nuklearne. Šta je ono? Ja se usrabu ti kako zbojim. Ili ću umrijet od vodi, što nema vodi, čekaj. Moram da čitam malo. Kak se zove no? Da. Item. Ne treba razmak. 3. Seek fluid intake. Evo. Vital signs Nice. stabilizing. Ne moraš. Pa hoćeš kurac da mi popušiš, pa goni se već jedno, jebem ti mamu. Ćeš da te jeb... Te dragi. Šta sam ja našao? Tada je ovo Lost River. Ni 15 stupnji. Koliko sam... Peggy. Čuj. Šta vam je, jebem mamu. Daj, to ide još dublje. Napokon nešto što sam tražio. Dajem tu.
Trebam još jedan. Welcome aboard, Captain. Jebote voz, da te jebu. Što prolazi vi vozav? Eto. Čekaj, ovo šila auto. Sandstone, ne. Čekajte, dobro za... A, jebem ti mamu. Skinuo 5 AP-a. Joj. Zlato. Šta s to čulo? No litijum, to mačko. Rekao sam se nakroka toga. Šta me sad napada? A ovo je sranje dole, ja skontao sam. Vidi titanijuma. Čekaj, šta je ovo? Ima drugačije. Silver. To sam begi tražio. Šta su vam uzme? Ajde. Još da, dobar jebote, ja, ajde. Jesi, ti su mi dobro. Šli ti da budeš ko ovaj tvoj jebem ti. Ja se bojim ove muzike jebem ti. Muzika ubija nas. To jest. Ovo je još silvera. Nikel, Ovo je odlično, znači, Peggy, šta sam ja sad naš? Da. Samo da zatvorim ovaj prozor. Smrzo se! A vidi, imam 3 rubija, nice, eto ga. Trebam uzeti neko dijelo napraviti. Ne čekaj. Šta ti reći štoku? Evo ga, oni im force daju sud. Synthetic fibers 2 dijamanta. Imam 1 dijamant, trebam još 1 dijamant. Ovo je mislim dobro za death module. Za Volvo. Čekaj, ne sam zraka. Nemoj me upt. Ništa rad. Jebo mater. Čekaj. Sam ne malo napravio. Šut malo. Znači imam ja dosta tanjima kod sebe ako treba njim. Čelsak, čekaj, da. Mačka. Znači ovo me ubio. Silver više ne treba. Crystalline sulfur. Čekaj sad da vapor. Gdje ste pički? Čuš? Dobar, mrtav.
Inventar pun. Bježi unutra. Titanijum. Ovo je isto titanijum. Neću ja još dole ići. Idemo sad gore. Dosta punca sa silvera, imam nikela malo, imam malo... Jel ono uranite, ne želim da izlazim da kupim. Nije uranite, gore je uranite. Ja mislim da više ima tam kod krepsniku ovih rubija. Mislim koliko sjećam. Led. To ne... Zapravo može malo. Insulate against radiation. To dobro za radijaciju. Ne trebam sad, imam ja već jedno dijelo. U kući stoji. Znači ova dole voda, tako reći, je radioaktivna. Eto, dosta. Magnetajt mi ne treba, imam ga kod kuće, ni ne koristim ga. Titanijum ne treba. Još jedan kristalni sulfur. Imam dosta prostora. Nije. Plus 5, plus 4, može. Imam ih kod kuće. Samo vrzaka da ga pokupim, kristaline su, znači kristine, eto. Šta je ovo? Još nikel, silver, dobro, dosta silvera. Evo ga, vraćamo se mi u Blood Kelp. Šta nam dole bilo? Nešto žućkasto. A uranite. Zlato. Je mrtav. I drugi. Zato što vidimo ovdje litijum, dobro. Rekao sam da će narokat litijuma, nemam ga 3, znači. Još uranite. Evo ga, urin ovako ćemo se... Uraninite. Znači, ovo je dobro da se ima za ni radioaktivni, onaj nuklearni kurac. Malo ga napoj pa bi go. Znači. Evo 6%. I koliko ga je ovdje? Sam ja ubio onaj krepsnik što je ovdje bio. Šta je s muskom ovdje? Imam i ovih blood stvari, imam ovih... Ja moram provjeriti su ništa naraslo. Vraćam se kući. Vovu i dvojici. Okej, dobro. Moram si vristići da idem, ne znam kako, ali... Ili, ne znam šta je s autistom, zaboravio sam. Ok. Ja mislim da je 2 dana prošlo od kako sam otišao dole.
Ono šijela otkopio ga kuki. A nije travulja. Dobro ima to jump će tako prije, ja mislim najbolji učaka vidimo dole ovi stvari. Dobro. Joj, ovdje sam našao na bridge fragment. Ma šta dobijem, koper, ništa. Welcome aboard, Captain. Šta ima? Znači, moonpool fragments. Kopera ima ovdje. Begi šta je ovo nisam vidio. Simot fragment, znači crna dvojka fragment. Bioreaktor. Titanijuma. Scanner room. Ući unutra vidjeti šta ima. Voda. Dobar. Evo tako će to bacimo ovo. Da je roknijem. Gdje mi sad titanijum, evo ga. Propulsion cannon. I ako bude samo neki stvari da ne valjaju. Znači ono ako budu fragmenti od ne znam neke pičke mentene. Mislim, ne znam šta da kajem. Ali ovo peće u oči, nemoj da gledaš. Šika Bog te dragi. Evo. Ne vidim. Propulsion cannon. Vode ne treba više vode. Vode. Propulsion cannon. Šta je to? Mobile vehicle bay. Ma ovdje sam ja bio, ja mislim. Ima još nešto. Pa vidi imaju vrata, ovdje nisam bio na otvorio. Evo, samo ovdje je izlaz, ja ću vidi nije izlaz. Vidi jest. Vidi 3 ona laser cuttera. Jebote. I Irud i... Če mi je ovaj koncept? Da te popravim. Dok me grižeš, jebać ti malo. Pa dobro je bilo, mislim. Dosta smo... Krenuo opet da propadam. Dosta smo prošli, mislim. Begi dobro je bilo. Jedno jaje ovdje. Znači, našao sam gdje je Bloodkill. To je šećer. I onda sam našao Lost River, znači ispod Lost Rivera mora biti lava zona, a tamo je onaj Sea Dragon. Jao, Peggy. Ali mrzim tog zmaja. To vidi. A mi uđu ova.
Dobar. Welcome aboard, Captain. All systems Sam online. popalit svjetla. Ne ta ova. Sad, šta mi treba za loker? Zar ja dole lokere zapravo? Dole siđeš. Ja, imamo malo. Napuni ja sa titanijom. Evo, malo sam ispraznio. Sad treba ovamo da otiđem. I... ne mogu da dofatim. Son portijeve. Pardon. Ako se čuo, ako nije dobro. Prebacuj. Skoro puno silverom. No, kaži šta je prazno. Ja nijedan nije prazan, dobro. Ali za loker. Šta mi treba za wall storage? 2 titanijuma, napravit ću 2 tamo. A tu još dole. Uranite i nikel. Tu je to. Znači, ovdje će biti sa Anić. Neću staviti, nego ću staviti sa Rubi. Evo. Znači, čekaj, moram uparkirat dole V12. Perfekt. Ili nije? Koliko sam promašio da mi znam. A ja mislim da je ova mašina turbo dizel. Ne znam zašto ostalo mislim. Ako je na gorivo, ako je na struju, evo ću mati. Znači. Zad sam ja išao, ja nisam ni došao. Mislim. Ja imam taj ingot. Mislim da ga nijem. Moram da ga napravim. Zato sam ja išao tražiti. Jebem ti se. 9. Nema upravo da ništa čeka. Ja što nikad nisam vidio u Henryu zapravo. Jesi ti mrtav? Mrtav. Hvala Bogu. Mislim da je ono mrtvo, ali... ja nikako još nisam vidio u Henryu. Kurce imamo Henryu.
Čo kako kuku naraslo. Pa ništa sam ovo ufatilo Leatherfish. Mislim, hvala. Welcome aboard, Šima. Captain. Daj, samo mi treba jedan. Nemoj srata, nemam jedan. Jel ovo imam radio? Aktivno 500 od 500, tek jedan potroši, dobar. Samo ne da iđem da tražim. Čekaj će Mirko. Mirko, dođi vam. Šima Mirko, gdje je Slavko? A ne, ovo je Slavko, bađe je Mirko. Nije Mirko umro možda. A, bit će da jest. Umro Mirko, ostao Slavko. Paj, jebika. Nego Slavko stoji. Welcome aboard, Captain. Tim zaštitanje, ja. I kvac. Dobro. Pametan sam ja, ali nisam toliko pametan. Ja sam samo sebi vrijedio. O, vidim. Ti živ. Oj, nesrećo. Samo seri, naći. Calorie intake recommended. Dobro. Sada vidimo, ovdje nema ništa. Čekaj, ovdje je puno sigura zapravo. Tu. Samo nam... I ponekad je zora da te napomeni, ali mislim... Da sam toliko... Vital signs stabilizing. Dobar, najeo se. Plastil i treba mi još rubi. Ja sam išao dole po rubi i po litijum, ali došao sa nešto rubija, nešto litijuma. Čekaj. Ne znači... Pa i Mirko i Slavko su živi. Super, hvala Bogu. Oni su braći padrani gaća, koji Dine jebo i Čača. Dobar, to mi treba, dobar, hvala. A šta treba da ga upgradujem? Znači ovo će sada 600 metara. Ali za Mark 2 još jedan plastil i nikel. Begi naći. Zadnji put. Dobar. Imam litijuma.
Još sam ja tražio da idem za ovo zbog ovog dole. Jao. Kako se pravi synthetic fiber? To je lagano napraviti. Litijum. Koliko? 1? 2. Jebote ja. Gledaj. I sad dok ga ja nađem ovdje. To je led. Taman 2 mi je ostalo. Ne možeš baviš izvorat ovako kad ti nađe ono još treba što mislim. Imam ja nikil kod sebe, nemam. Jedna jedina stvar koju zaboravim tamo, samo moram otići tamo da mogu samo uzeti video. Sad ja moram ući vamo opet. Welcome aboard, Captain. All systems online. Dobar. 3 uzet i onda otići modificirat. Još više. Napokon. Crash Death i Depth je sad, ja mislim, na 900 ili na 1000. Čekamo na ovom. Jebem ti petard. 1300 znači. Tu je još bolji. Ali eto. Vidimo sljedeći video raja.